Radoje Domanović, vođa. Braćo i drugovi, saslušao sam sve govore, pa vas molim da i vi mene čujete. Svi nam dogovori i razgovori ne vrede dokle god smo mi u ovom neplodnom kraju. Na ovoj prljuši i kamenu nije moglo rađati ni kad su bile kišne godine, a kamoli na ovakvu sušu kakvu valjda niko nikad nije zapamtio. Dokle ćemo se ovako sastajati i naprazno razgovarati? Stoka nam polipsa bez rane, a još malo pa će nam i deca skapavati od gladi zajedno s nama. Mi moramo izabrati drugi način, bolji i pametniji. Ja mislim da je najbolje da mi ostavimo ovaj nerodni kraj, pa da se krenemo u beli svet, da tražimo bolju i plodniju zemlju, jer se ovako ne može živjeti. Tako je govorio nekad na nekom zboru iznemoglim glasom jedan od stanovnika nekog neplodnog kraja. Gdje je i kada je ovo bilo, to se mislim ne tiče ni vas, ni mene. Glavno je da vi meni verujete da je to bilo negde i nekad u nekom kraju, a to je dosta. Ono do duše, nekad sam držao da sam celu ovu stvar ja sam odnekud izmislio, ali malo pomalo oslobodih se te strašne zablude i sad tvrdo verujem da je sve ovo što ću sad pričati bilo i moralo biti negde i nekad. I da ja to nikad i ni na koji način nisam ni mogao izmisliti. Slušaoci, bleda i ispijena lica, tupa, mutna, gotovo besvesna pogleda sa rukama pod pojasom, kao da oživeše na ove mudre reči. Svaki je već sebe zamišljao u kakvom čarobnom, rajskom predelu, gdje se mučan i trudan rad plaća obilnom žetvom. Tako je, tako je, zašuštaše iznemogli glasovi sa sviju strana. Je li blizu, ču se razvučen šapat iz jednog ugla. Braćo, otpoče opet jedan govoriti malo jačim glasom. Mi moramo odmah poslušati ovaj predlog, jer ovako se više ne može. Radili smo i mučili smo se, pa sve uzalud. Odvajali smo i od usta svojih te sejali, ali naiđu bujice, pa snesu i seme i zemlju sa vrleti i ostave go kamen. Hoćemo li mi večito ovdje ostati i raditi od jutra do mraka, pa opet biti i gladni, i žedni, i goli i bosi? Moramo poći potražiti bolju, plodniju zemlju, gdje će nam se mučan trud nagrađivati bogatim plodom. Da pođemo, odmah da pođemo, jer se ovdje živjeti ne može. Zašušta šapat i masa pođe nekud ne misleći kuda. Stanite, braćo, kuda ćete? I opet će onaj prvi govornik. Moramo ići, ali se tako ne može. Mi moramo znati kuda idemo, inače možemo propasti gore, mjesto da se spasemo. Ja predlažem da izaberemo vođu, koga svi moramo slušati i koji će nas voditi pravim, najboljim i najprećim putem. Da izaberemo, odmah da izaberemo, ču se sa sviju strana. Sad tek nastade prepirka, pravi haos. Svaki govori i niko nikog niti sluša, niti može čuti. Zatim se počeše odvajati u grupice. Svaka šuška nešto zase, pa i grupice prskoše i uzeše se za ruke sa dva i dva, te jedan drugom govori dokazuje, vuče jedan drugog za rukave i meće ruku na usta. Opet se sastanu svi i opet svi govore. Braćo! Istače se odjednom jedan jači glas i nadmaši ostale promukle tupe glasove. Mi ovako ne možemo ništa učiniti. Svi govorimo i niko nikog ne sluša. Biramo vođu. Pa koga bi to između nas i mogli izabrati? Ko je između nas putovao da zna puteve? Mi se svi dobro znamo i ja prvi se ne bi smio sa svojom decom poveriti ni jednom ovdje na ovom zboru. Nego kažite vi meni koji poznaje onoga putnika tamo što još od jutra sedi u hladu kraj puta. Nastade tišina, svi se okretoše nepoznatome i uzeše ga meriti od glave do pete. Čovjek onaj srednjih godina mrka lica, koji se gotovo i ne vidi od duge kose i brade, sedi, čuti kao i dotle i nekako zamišljeno lupka debelim štapom po zemlji. Jučer sam ja video ovoga istog čovjeka sa jednim dečkom. Uhvatili su se za ruke i idu ulicom. Sinoć onaj dečko otišao nekuda kroz selo, a ovaj sam ostao. Ostavi, brate, te sitnice i ludorije da ne gubimo vremena. Ko je daje, on je putnik iz daleka. Čim ga niko od nas ne zna, te sigurno zna dobro najpreći i najbolji put da nas povede. Kako ga ja cenim, izgleda da je vrlo pametan čovjek jer neprestano čuti i misli. Drugi bi se brzoplet već 10 puta do sada umešao među nas ili počeo ma s kim razgovor, a on toliko vremena sedi sam, samcit i samo čuti. Da bogme, čuti čovjek i misli nešto. To ne može biti drugije nego je vrlo pametan, zaključiše i ostali.
pa uzeše opet zagledati stranca i svaki na njemu i njegovu izgledu otkri poneku sjajnu osobinu, poneki dokaz njegove neobične jake pameti. Ne provede se mnogo razgovora i svi se saglasiše da bi najbolje bilo da umole ovog putnika koga im je, kako vele, sam Bog poslao, da ih povede u svet, da traže bolji kraj i plodniju zemlju, da im bude vođ, a oni da ga bezuslovno slušaju i pokoravaju mu se. Izabraše iz svoje sredine desetoricu koja će otići strancu, te mu izneti pobude zbora i svoje bedne prilike i zamoliti ga da se primi za vođu. Otidoše ona desetorica, pokloniše se smerno pred mudrim strancem i jedan od njih uze govoriti o neplodnom zemljištu njihovog kraja, o sušnim godinama, o bednom stanju u kome se nalaze i završi ovako. To nas nagoni da ostavimo svoj kraj i svoje kuće pa da pođemo u svet tražiti bolji zavičaj. I baš sada, kada padosmo na tako srećnu misao, kao da si i Bog smilovao na nas, te nam posla tebe, mudri i vrli stranče, da nas povedeš i spaseš bede. Mi te u ime svih stanovnika molimo da nam budeš vođ, pa kud god ti, mi za tobom. Ti znaš putove, ti si svakako i rođen u srećnijem i boljem zavičaju. Mi ćemo te slušati i pokoravati se svakoj naredbi tvojoj. Hoćeš li, mudri stranče, pristati da spaseš tolike duše od propasti? Hoćeš li nam biti vođa? Mudri stranac za sve vreme tog dirljivog govora ne podiže glavu. Ostade do kraja u istom položaju kako ga i zatekoše. Oborio glavu, namršten, ćuti, lupka batinom po zemlji i misli. Kad se govor završi, on, ne menjajući položaj, kratko i lagano procedi kroz zube. Hoću. Možemo li dakle poći s tobom i tražiti bolji kraj? Možete, produži mudri stranac, ne dižući glave. Sad nastade oduševljenje i izjave zahvalnosti, ali na to mudrac ne reče ni reči. Saopštiše zboru srećan uspjeh, dodajući kako tek sad vide kakva velika pamet leži u tom čoveku. Nije se ni makao s mesta, niti glave podiže bar da vidi komu govori, samo ćuti i misli. Na sve naše govore i zahvalnosti svega je dve reči progovorio. Pravi mudrac, retka pamet, povikaše veselo sa sviju strana, tvrdeći kako ga je sam Bog kao anđela s neba poslao da ih spase. Svaki bejaše tvrdo uveren u uspjeh pored takvog vođe, da ga ništa na svetu ne bi moglo razuveriti. I tako na zboru bi sad utvrđeno da se krenu još sutra zorom. Sutradan se iskupi sve što imaše odvažnosti da pođe na daleki put. Više od 200 porodica dođe na uručeno mesto, a malo ih je još i ostalo da čuvaju staro ognjište. Tužno je pogledati tu masu bednog stanovništva koje ljuta nevolja nagoni da napuste kraj u kome su se rodili i u kome su grobovi predaka njihovih. Lica njihova koštunjava, iznemogla, suncem opaljena. Patnja je dugim nizom mučnih godina ostavljala traga na njima i izrazu dala slike bede i gorgog očajanja. Ali se u ovom trenutku u njihovim očima ogledaše prvi zračak nade, ali i tuge za zavičajem. Ponekom starcu se slila suza niz smežurano lice, uzdiše očajno, vrti glavom s puno neke slutnje i radije bi ostao da pričeka još koji dan, pa da i on ostavi kosti u tom kršu, negoli da traži bolji zavičaj. Mnoge od žena glasno nariču i opraštaju se sa umrlima kojima grobove ostavljaju. Ljudi se otimaju da se i sami ne bi raznežili i viču. Dobro, hoćete li da i dalje gladujemo u ovom prokletom kraju i da živimo po ovim uđaricama? A i oni bi sami čisto hteli da ceo taj prokleti kraj i one bedne kućice ponesu da se može kako sobom. Graja i galama kao u svakoj masi. Uznemireni i ljudi i žene, a i deca što ih majke nose na leđima, u ljuljaškama, udarile u ciku. Uznemirila se nekako čak i stoka. Stoke malo i imaju, ali tek tu je poneka kravica, poneko mršavo, čupavo kljuse s velikom glavom i debelim nogama na koga su natoverili vazda nekih ponjava, torbi ili po dve vreće preko samara, pa se siroto povodi po terotom, a opet se drži u sili, pa zarže pokad što. Neki opet natovarili magare, gde čurlija vuku pse o lancima. Tu je dakle razgovor, vika, psovka, kuknjava, plač, laveš, pa čak i jedan magarac dva, tri put njaknuo, ali vođa ni reči da progovori. Kao da ga se cela ta masa i vreva ništa ne tiče. Pravi mudrac.
On jednako sedi oborene glave, čuti i misli, iako tek pljucne pokatkad, to mu je sve. Ali mu je baš zbog takvog držanja popularnost narasla tako da je svaki bio u stanju skočiti, što kažu za njim, u vatru i u vodu. Među mnogima mogao se čuti otprilike ovakav razgovor. More, srećni smo te naiđo smo na ovakva čoveka, a da smo bez njega pošli, ne dao Bog zlo i naopako, propali bismo. To je pamet, moj brate. Samo čuti, reči još nije progovorio. Reći će jedan, pa pogleda sa strahopoštovanjem i ponosom u vođu. Šta ima da govori? Ko govori, taj malo šta misli. Mudar čovek, razume se, pa samo čuti i nešto misli. Dodade drugi, pa i on sa strahopoštovanjem pogleda vođu. Pa ono, nije ni lako voditi ovoliki svet. I mora da misli kad je primio na sebe toliku dužnost. Opet će prvi. Dođe vreme polasku. Čekali su malo, ne bi li se još ko prisjetio da pođe s njima, ali kako nikog ne beše, nije se moglo dalje oklevati. Hoćemo li se kretati? Pitaju vođu. On ustade bez reči. Uz vođu se odmah grupisaše najodvažniji ljudi da mu se nađu u nesrećnom slučaju i da ga čuvaju, da mu se ne bi desila kakva opasnost. Vođa svojski namršten, oborene glave, koraknu nekoliko puta, mašući dostojanstveno štapom ispred sebe, a masa krete za njim i viknu nekoliko puta. Živeo! Vođa koraknu još nekoliko koraka i udari u plot od opštinske zgrade. Tu naravno stade on, stade masa. Vođ se izmače malo i lupi 2-3 put štapom po plotu. Šta ćemo? Pitaju. On ćuti. Šta ćemo? Obaljuj plot, to ćemo. Vidiš da čovjek daje štapom znak šta treba raditi, viknuše oni što su uz vođu. Eno vrata, eno vrata, viču dece i pokazuju vrata koja su ostala na protivnoj strani. Psst, mir, deco! Budi Bog s nama, šta se čini, krste se neke žene. Ni reči, on zna šta treba, obaljujmo plot. Za tili časak puče plot kao da ga nije ni bilo. Prođeše. Nisu makli ni 100 koraka, a vođa zapade u neki veliki trnjak i zastade. S mukom se iščupa natrag i uze štapom udarati to levo, to desno. Stoje svi. Pa šta je sad opet? Viču oni pozadi. Da se probije trnjak, viknuše opet oni uz vođu. Evo puta iza trnjaka, evo puta iza trnjaka, viču deca, pa i mnogi ljudi iz pozadine. Eto puta, eto puta, rugaju se gnevno oni uz vođu. A koli zna kud vodi slepci jedni, ne mogu svi zapovedati, on zna kud je bolje i preče, provaljujmo trnjak. Navališe provaljivati. I jao, i zavapi i poneko kome se zabije trnu ruku ili ga šine ostruga po licu. Nema, brajko, ništa bez muke, valja se je pomučiti ako mislimo uspeti, odgovaraju na to najodvažniji. Probiše posle mnogih napora trnjak i pođoši dalje. Išli su neko kratko vreme i naiđoše na neke vrljike. Obališe njih, pa pođoše dalje. Malo su prešli toga dana, jer su još nekoliko manjih sličnih prepona morali savlađivati, a uz mršavu hranu, jer neko je ponos suva hleba i nešto malo smoka uz hleb, poneko samo hleba, da bar ovde onde zalaže glad, a poneki ni hleba nije imao. Dao Bog, još letnje vreme te se bar gdegde nađe koja voćka. Prvi dan tako pređuše malo, a osjećahu mnogo umora. Opasnosti velike ne ukazaše se, pa i nesrećih slučajeva ne beše. Naravno da se pri tako velikom preduzeću ovo mora računati u sitnice. Jednu ženu ošinuo trn po levom oku, te je previla vlažnu krpu. Jedno dete udarilo vrljika preko nožice, pa ramlje i jauče. Jedan starac se sapleo na ostrugu, pao i uganuo nogu. Previli su mu tucan crni luk, a on junački trpi bol i ide dalje odvažno za vođom, oslanjajući se na štap. Mnogi su do duše govorili da čiča laže kako je uganuo nogu, već se samo pretvara, jer je rad da se vrati natrag. Najzad, malo ko da nema trn u ruci ili da nije ogreban po licu. Ljudi junački trpe, žene proklinju čas kad su pošle, a deca kao deca naravno plaču, jer ne pojme kako će se bogato nagraditi ta muka i bol. Na preveliku sreću i radost sviju, vođi se ništa nije desilo. Ono, ako ćemo pravo, njega najviše i čuvaju, ali tek ima čovjek i sreće. Na prvom konaku se pomoliše i zahvališe Bogu što su prvi dan srećno putovali i što im se vođi nije nikakvo, pa i najmanje zlo dogodilo.
Zatim će uzeti reč jedan iz one grupe najodvažnijih. Preko lica mu stoji masnica od ostruge, ali se on na to ne osvrće. Braćo, poče on, evo smo, hvala Bogu, već jedan dan prevalili srećno. Put nije lak, ali moramo savladati junački sve prepone, kad znamo da nas ovaj mučni put vodi sreći našoj. Neka nam Bog milostivi sačuva vođu od svakog zla, da bi nas i dalje ovako uspješno vodio. Sutra će izgubiti, ako je tako, i ovo drugo oko, progunđa ljutito ona žena. A jao noga, prodera se Čiča oslobođen tom primedbom ženinom. Deca već stalno kenkaju i plaču i jedva ih majke utišavaju da bi se čule reči govornikove. Jest, izgubit ćeš drugo oko, planu govornik. Pa neka oba izgubiš. Ništa to nije da jedna žena izgubi oči za ovako veliku stvar, to je sramota. Misliš li na dobro i sreću svoje dece? Neka polovina nas propadne za ovu stvar, pa ništa. Čudna mi čuda, jedno oko. Šta će ti oči kad ima ko za nas gleda i vodi na sreći? Pa da ćemo zbog tvoga oka i Čičine noge napustiti ovo plemenito preduzeće. Laže Čiča, pretvara se samo da se vrati, čuše se glasovi sa sviju strana. Kome se, braćo, ne ide, opet će govornik, neka se vrati, a ne da kuka i buni druge ljude. Što se mene tiče, ja ću za ovim mudrim vođom ići dok me traje. Svi ćemo, svi za njim dok nas traje, vođe ćutao. Ljudi ga opet uzeše zagledati i šaputati. Mudar čovjek, samo ćuti i misli. Gle kakvo je njemu čelo. I namršten jednako, ozbiljan. Kuražan je, vidi se po njemu. Kuražan mani ga, plot vrljike, trnjake, sve to skrši. Samo tek namršten, onako lupi štapom i ne govori ništa, a ti onda gledaj šta ćeš. Tako prođe prvi dan. A sa istim uspjehom prođe još nekoliko dana. Ništa od veće važnosti, samo sitnije prepone. Stropoštaju se u jendeku, jarugu, udare po vrzini, na ostrugu, na bocu, slomiju po nekoliko njih nogu ili ruku, razbije poneko glavu, ali sve te muke podnose. Neki su starci propali, ali su bili stari. Pomrli bi da su i u kući sedeli, a kamoli na putu, rekao je onaj govornik, te ohrabrio svet da ide dalje. Nekoliko manje dece od godinu dve dana propalo je, ali stegli su srce roditelji, jer je tako Bog teo, a i žalost je manja što su deca manja. To je manja žalost, a ne dao Bog da roditelji dočekaju da gube decu kad prispeju za udaju ženidbu. Kad je tako suđeno, bolje što pre, jer manje je i žalosti, tešio je opet onaj govornik. Mnogi hramlju i gegaju, neki zavili marame preko glave i hladne obloge metnuli na čvoruge, neki nose ruku marami, svi se podrpali, pocepali, pa im vise dronci s odela, ali ipak se ide srećno dalje. Sve bi to lakše podnosili, ali ih je glad mučila, ali napred se mora. Jednoga dana se desi nešto važnije. Vođa ide napred, uz njega najodvažniji, manje dvojica, za njih se ne zna gde su. Opšte je mišljenje da su izdali i pobegli. Jednom je prilikom onaj govornik govorio o njihovom sramnom izdajstvu. Malo i koji drže da su propali u putu, ali ćute i mišljenje ne kazuju da se svet ne plaši. Pa onda redom ostali. Na jedaret se ukaza grdno velika i duboka kamenita jaruga, pravi ambis. Obala tako strma da se nije smelo ni kročiti napred. I odvažin zasadoše i pogledaše vođu. On, oborene glave, namršten i zamišljen ćuti i odvažno korača ispred lupkajući štapom pred sobom to levo, to desno, po svom poznatom običaju, a toga je, kako mnogi vele, pravilo još dostojanstvenije. Nikoga on ne pogleda, ništa ne reče, na njegovom licu nikakve promjene ni traga od straha, sve bliže ambisu. Čak i oni najhrabriji od najhrabrijih došli u licu bledi kao krpa, a niko ne sme ni reći da primeti pametnom, oštrom i odvažnom vođi. Još dva koraka, pa je vođa do ambisa. U smrtnom strahu, razrogačenih očiju, stuknuše svi, a najodvažniji taman da zadrže vođu, pa makar se ogrešili u disciplinu, a on u tom koraknu jedanput, drugi put i strmeknu u jarugu. Nastade zabuna, kuknjava, graja, ovlada strah, neki čak počeše bežati. Stanite, kuda ste nagli, braćo,
Zar se tako drži zadata reč? Mi moramo napred za ovim mudrim čovekom, jer on zna šta radi. Nije valjda lud da sebe upropasti. Napred za njim! Ovo je najveća, ali možda i posljednja opasnost i prepona. Ko zna da još tu iza Jaruge nije kakva divna plodna zemlja koju je Bog nama namenio. Napred, samo bez žrtava nema ničega. Tako izgovori onaj govornik i koraknu dva koraka napred, te ga nestade u Jaruzi. Za njim oni najodvažniji, a za ovima jurnuše svi. Kuknjava, stenjava, kotrljanje, ječanje po strmoj obali, one grdne rupčage. Bi se zaklo čovjek da niko živ, a kamoli zdravi čitav, izaći ne može iz tog ambisa. Ali tvrd je čovečiji život. Vođa imao retku sreću, te se pri padu zadržao kao i uvijek na nekom džbunu, te se nije povredio, a uspio da se polako iskobelja i iziđe na obalu. Dok se dole razlegaše kuknjava i lelek ili se čujaše potmulo stenjanje, on sjedjaše nepomičan. Ćuti samo i misli. Neki dole ugruvani i rasrđeni počeše ga i psovati, ali se on ni na to ne osvrtaše. Koji su se srećni iskotrljali i zaustavili se gde na džbun ili drvo, počeše s mukom izlaziti iz jaruge. Neko slomio nogu, neko ruku, neko razbio glavu, pa ga krv zalila po licu. Kako ko, tek niko čitav sem vođe. Gledaju vođu mrko, popreko i stenju od bola, a on ni glave da digne. Ćuti i misli, kao svaki mudrac. Prošlo je još vremena, broj putnika sve manji i manji. Svaki dan odnese po nekog. Neki su napuštali takav put i vraćali se natrag. Od velikog broja putnika zaostade još 20. Svakom se očajanje i sumnja ogleda na mršavu iznemoglu licu od napora i gladi, ali niko ništa ne govori. Ćute kao i vođa i idu. Čak i onaj vatreni govornik maje očajnu glavom. Težak je to bio put. Iz dana u dan se i od ovih poče broj smanjivati i ostade 10 druga. Lica još očajnija, a celim putem se mesto razgovora čuje kukanje i ječanje. Sad više behu nakaze nego ljudi. Idu na štakama, obesili ruke o marame što su vezane oko vrata, na glavi sila od prevoja, obloga, tiftika. Iako bi baš i hteli prinositi nove žrtve, nisu mogli, jer na telu gotovo i ne beše mesta za nove rane i uboj. Izgubili su već i veru i nadanje i oni najodvažniji i najčvršći, ali idu ipak dalje, to jest muče se na neki način sa teškim naporima, uz kukanje i stenjanje od bola. Pa i šta bi kad se natrag ne može? Zar tolike žrtve pa sad napustiti put? Sumračilo se, gegaju tako na štakama, dok tek pogledaše, a vođe nema pred njima. Još po jedan korak, pa svi opet u jarugu. A jao noga, a jao majko moja ruka, a jao, razleže se kuknjava, a zatim samo krkljanje, ječanje i stenjanje. Jedan je potmo glas psovao čak i dičinog vođu, pa umuče. Kad se svanulo, a vođa sedi onako isto kao i onoga dana kad ga izabraše za vođu. Na njemu se ne opažaju nikakve promene. Iz jaruge izbavlja onaj govornik, a za njim još dvojica. Obazreše se oko sebe onako nagrđeni i krvavi, da vide koliko ih je ostalo, ali samo je još njih trojica. Smrtni strah i očajanje ispuni njihovu dušu. Predeo nepoznat, brdovit, go kamen, a puta nigde. Još pre 2 dana su prešli preko puta i ostavili ga. Vođa je tako vodio. Pomisliše na tolike drugove prijatelje, na toliku rodbinu koja propade u tom čudnovatom putu, pa ih obuze tuga, jača od bola u osakaćenim udovima. Gledahu rođenim očima svoju rođenu propast. Onaj govornik priđe vođi i poče govoriti iznemoglim, ustreptalim glasom punim bola, očajanja i gorčine. Kuda ćemo? Vođa ćuti. Kuda nas vodiš i gde si nas doveo? Mi se tebi poverismo zajedno sa svojim porodicama i pođo smo za tobom, ostavivši kuće i grobove naših predaka. Ne bismo li se spasli propasti u onom neplodnom kraju, a ti nas gore upropasti? 200 porodica povedo smo za tobom, a sada prebroj koliko nas je još ostalo. Pa zar niste svi na broju? Procedi vođa, ne držući glave. Kako to pitaš? Digni glavu, pogledaj, prebroj koliko nas ostade na ovom nesrećnom putu. Pogledaj kakvi smo i mi što ostado smo. Bolje da nismo ni ostali nego da smo ovakve nakaze. Ne mogu da pogledam. Zašto? Slep sam. Nastade tajac.
Jesi li u putu vid izgubio? Ja sam se i rodio slep. Ona trojica oboriše očajno glave. Jesenje vetar strahovito huči planinom i nosi uvelo lišće. Po brdima se povila magla, a kroz hladan, vlažan vazduh šušte gavranova krila i razleže se zlosutno graktanje. Sunce sakriveno oblacima koji se kotrljaju i jure žurno neku dalje, dalje. Ona se trojica zagledaše u samrtnom strahu. Kuda ćemo sad? Procedi jedan grobnim glasom. Ne znamo.